Čau, ekipa, danas moj tata meni vadi zub. A vidite kako se klati. A se klati. I sad ćete da vidite. Ekipa, moj tata je otišao da stave rukavice, a dok ja ga još malo rasklatim i pokušam sam. Nema šanse, ja se toliko plašim. Ja to toliko hoću, ekipa, ali se isto toliko plašim. Vi to ne znate. Ti ga do sutra se rastavljaš malo. Ne, toliko se plašiš. Stomačina, ajde. Može? Hirurg. Tata je hirurg. Dobro, može, može. Dobro, strpljenje. E, ti ovako drži kad kažem sad ti ga čupaj. Ne, čupaj. Da ga uhvatim, da vidim, otvori usta, da vidim koliko se klati. Ne, čupaj dok ona ne kaže sad. Okej? Okay? Čekaj da vidim, otvori usta. Ne, da ga samo da kako se klati. Okej, okay, otvori usta, da vidim koliko se klati. Okej. Okay. Ajde da ga uhvatim. Ne, ako si spremna, ako nisi spremna, nemo. Kad kažem sad. Ali ne, ja moram da ga uhvatim, pa ti da kažeš sad. Nemoj da vadeš ako priča. Samo ovako pokaži. Ne kaže sad. Samo ovako pokaži, ja dovolj. Okej? Okay? Si shvatio? Dok ovako, i dok ovako, ja... Dok ovako, to znači još ne, i kad ovako, te kad bude skroz pravo. Okej. Ajde, hirurg. Da li želiš? Ne još. Nije spremna. Ti mi ugura usta... A što ga ne pustiš pa će sam? Pa pusti ga pa će sam. A što ga ne pustiš da ispadne sam? Vi ne znate koliko se ja plašim. Kad li u deca ispadaju tako ti drugi? Možda im ispadnu svi odjednom. Ekipa, sad ću probati sama, bar mi baš se tako manje plašim. Ok, jedan, dva, smodijem. Jedan, dva, tri, i povučiš i to je to. Ja rekao, ostati u ruci. Jedan, dva, tri, i povučiš. Neće, nešto se... Hoće, on se plaši, ja ga polako vučem. Ne smiješ polako. Eto. Znači, jedan, dva, tri, i cim. Jedan, dva, tri! Pa onda popusti rugicu plaži, se ljubo majte. Jedan se kleta više. Pa igraš se, ne vučeš. Ja bih ostavila da sam ispati. Znaš koliko ti se oni drugi klati? To ne pričam više. Okej. Okay. Reže lepa to ti. Vidite da stavi hlad, pošto da ti mi higijenski prokat. Ajde, drži ovako. Tom drugom. Ne, ti mama će da budeš kamerman. Samo trenutak, onda pauza. Aka bang! Aka pa pa pa! Ajde, budi jaka. Ako moram našao pogledam, evo, odlično. Čekaj. Jedan, dva, tri. Evo ga, visi. Skroz visi. Ne visi skroz. Da, ali vidi koliko je duži sad. Hoćeš li? Hoću. Sama? Aha. Ajde. Samo ga jako stegni i samo povuci, neće ništa da te boli. Obećavam. Sam te slagao nekad kad ću obećao. Ovo, nisi. Ajde. Jedan, dva, jako ga stegni i povući, i pola, tri. O srce moj. A? Sada kada radiš? Pisi skroz, vidi. Ajde. Vučeš ili da vučem? Da, sad ćete napraviti, malo, taj malo, ajde.
Imam još pet ili tri pokušaj sama. Ili 10 kako ja hoću. Ajde, izvadi ga više drugi. Ajde ti čutiš. Ti faca. A mi gledamo tamo kameru kada što se dešava, nek idemo u nju. Ne, već je ispao. Samo ga povuci. Već je ispao. Nemaš čega da se bojiš. Tu je. A? A nije što. Kako što mi si jao. A donesi mi papir. Papir, ajmo. Okej. Dobro. Mama, kameraman dođe. Ne mogu, tresam se sama. Evo vidi kako sam sad tresam. Sam se kipa to namerno radim, ali ipak ne mama me držim. Ma ja se tresam. Dala sam papir i probat ću s njim. Ej, ne vidim. Evo, cepa se. Cepa se srce moje. Čuješ nešto? Samo povuci, odijeli. Ti ne vučeš uopšte. Pusti, bre. Ma kad treba povuči, ono pusti. Ja mislim da zub nije spreman, sreća. Znaš? Evo, hirurg ispituje. Okej. Ja sad ću da boliš. Ok? Hala, kar ovako fakat ne možeš. E, srce lupa. Dobro, kad ovako pokažem možeš da ga čupaš. Otvori se prsta. Malo gore. Ajde, ja. Ne, dole prst, dole prst. Iskači ti srce, osjećam. Ajde onda ga ostavimo do sutra, da se pripremiš. Kada je srce ko moj? Tolika se paš. I ja, brate. Ja sam pomislila sad da je ja ostao u ruci. Na putu je. Na dobrom putu. Na odličnom putu. Naravno, vi ne trebate da se plašite kao ja. Srce moj. Samo da ti kažem. Savetnik. Nećeš nikad tako da ga izvodiš. Znači, stegni ga i povuci. Naglo, ovako, op, i gotovo. Sad! Držim te, ajde, držim te. Polako nećeš da ga izvučiš nikad. Daj mi ruku, stisni. Ajde, vaci me gora i ovako neće ništa da se desi. Neće ništa da se desi, ne znam zašto se bojiš. Ajde. Ali dok ga ne povučeš, ne stegneš jako i ne povučeš, nećeš da ga izvadiš. Samo se mučiš. Samo se zezaš tako. A da kao i slavi, pa se stara šansa. Da li imate neko ko ima 7 godina i vade 7 zub? Da, znate. Da, tebe. Pažaš nekoga? Nije, vidiš da nije bilo ništa strašno? Smoću. Ljuba majkina! I ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite. Kliknite zvonce za notifikacije i subscribe-ite ga. A mi se vidimo do tada. Ćao, ekipa! Ali pokaži mi šedom zubu, pokaži. Joj, kuuu! I ne morate da se plašite. Nasmej se. I ne morate da se plašite.